Dobar dan svima još jedan puta. Pozdravljam vas ispred jedne fantastične ekipe koja se danas okupila ovde da održi ovaj webinar. Ja sam Ivanka Novaković i bit ću vaš domaćin tokom ovih sati i po koliko smo planirali da se družimo. A pored mene sa vama će biti gospodin Zoran Bošković, koji je generalni direktor kompanije Planeta Sport, čiji case prezentujemo tokom ovog webinara, zatim gospođa Vesna Perić, HR direktor Planete Sport i moj kolega Ivan Dmitrić, takođe konsultant, sa kojim ja jako puno sarađujem na projektima ovog tipa. Dakle, nas četvoro ćemo vas provesti kroz to šta smo mi to radili u 2 godine od novembra 2018. do januara 2021. I to nije kraj. Mi smo prosto uhvatili ta 2 trenutka za merenje nekog početnog stanja, pa onda posle 2 godine narednog stanja mi nastavljamo dalje i dalje radimo. Tako da očekujemo da ćemo imati neke nove rezultate za godinu, 2 dana kako se budemo odlučili da ponovimo to što merimo. Ovaj webinar je pod nazivom Liderstvo u doba digitalne transformacije. I meni je mnogo drago što možemo da pričamo na tu temu danas iz 3 razloga. Prvi sam već malo spomenula u ovom uvodu, rekavši zapravo da smo nešto merili. Dakle, kada je u pitanju liderstvo, kada je u pitanju organizaciona kultura, kompanije puno pričaju o tome, ali malo njih se odvaži da radi na toj temi zaista temeljno i zaista na pravi način. A jedan od elemenata tog pravog i temeljnog načina jeste i merenje. Zašto se ne odluče često na to? Pa zato što ponekad ne znaju da postoji mogućnost da se takve stvari izmere. I tu je taj moj nivo saradnje sa Ivanom, odnosno njegova kompanija, o kojoj ću vam malo više reći, je kompanija s kojom ja sarađujem kada su alati u pitanju. I ovaj projekat je fantastičan zbog toga što je planeta bila dovoljno otvorena da uradimo merenja liderskog uticaja na kulturu kompanije i da ponovimo nakon određenog perioda ta merenja i merenja su pokazala neke fantastične rezultate. Mi smo mogli da pitamo, prosto kažemo, da li vi primećujete da se nešto menja, ali kada imate alat koji vam pokaže pre i posle, onda je to nešto što dodaje na vrednosti. A vidjet ćemo šta je za njih lično to značilo kao učesnike projekta. To je prvi razlog zbog koga nam je ovaj webinar važan. Drugi razlog jeste što bih jako volela da kompanije počinju da obraćaju pažnju da kada rade biznis transformacije, nije dovoljno samo definisati nove procese, kupiti nove softvere, uvesti digital kao novi način rada. Potrebno je povesti računa o tome da postoji još jedan element koji je važan, a to su ljudi koji treba da iznesu tu promenu. Nemoguće je napraviti biznis transformaciju, a da načini rada, pristupi radu, pristupi liderstvu, pristupi ljudima ostanu isti. Dakle, to prosto nije moguće i kompanije često dolaze u tu diskrepancu, jako puno ulože, pogotovo u poslednje vreme u digitalnu transformaciju, pa i u neke druge transformacije biznisa, a ne pozabave se liderstvom nad tim transformacijama i bude malo kreni stani. Tako da mi je jako važno da kroz ovaj webinar pošaljemo poruku šta se dobija kada paralelno radimo na ta 2 koloseka. I treći razlog je moj lični konsultantski razlog, jer znam da ovdje ima dosta mojih kolega na webinaru, ali naravno razlog koji je za kompanije takođe jako važan da ga razumeju, a to je ovaj projekat iz mog konsultantskog ugla nije bio, kako da kažem, kompleksan, sa nekim najnovijim pristupima u metodama. Dakle, nešto što mi u poslednje vreme se svi dovijamo, pa umesto celodnevnih treninga radimo neke skraćene, pa radimo puno nekih mastermindova, individualnih coachinga, grupnih coachinga, kako bismo olakšali kompanijama da prođu kroz promenu. Međutim, ovaj projekat to nije bio. Ovaj projekat ima jedan krajnje
ja bih rekla, konzervativan dizajn iz mog konsultantskog ugla i sa tako jednim vrlo jednostavnim dizajnom smo napravili rezultat. I meni to kao konsultantu kaže, dakle, nije neophodno imati spektakularan projekt dizajn da biste napravili rezultat. Dovoljno je da sadržaj onog što radite bude precizan. Sadržaj onoga što se nudi klijentu kao način prolaska kroz promjenu bude precizan njihovim potrebama, ali ako klijent želi da se promeni, on će se promeniti. Dakle, eto, to su neka tri razloga zbog kojih sam ja želela i jako sam srećna što možemo da podelimo ove informacije sa širom javnošću. Pre nego što krenemo u priču o detaljima projekta, htjela bih sa vama da podelim neke informacije o kompaniji Planeta, čisto da steknete utisak o veličini, o biznisu i da možete napraviti neku relaciju sa eventualno vašim situacijama. Dakle, Planeta Sport je kompanija koja se bavi maloprodajom multibrand sportske opreme i lifestyle proizvoda u 94 specijalizovane prodavnice u 56 gradova Srbije, 900 zaposlenih, 44 miliona eura godišnjeg prometa. Dakle, ajde kažemo, to su u najkraćem one bitne informacije koje treba da znate o Planeti da biste sagledali veličinu kompanije i koji je zahvat ovakvog jednog projekta. Ja bih na početku pitala gospodina Zorana, generalnog direktora Planete, da nam kaže zašto su se oni odlučili da pored svega što su radili na transformaciji svog biznisa uđu i u ovakav jedan projekt. Ok, hvala Jonka. Prvo, dobar dan svima. I hteo bih prvo da se zahvalim Ivanki na prilici da svoj slučaj i svoju kompaniju predstavimo malo široj javnosti. Mislim da smo u prethodnom periodu obavili sjajan posao i prosto se nametnulo kao normalno da se sa tim i pohvalim. Ok, ja sad odgovorim na Ivankino pitanje. Planeta Sport postoji malo duže, ali je 2014. imala jednu, da kažemo, zbiljniju finansijsku krizu koju smo uspešno prevazišli. I nakon te krize se nametnula potreba da firma uradi nešto kako bi izbegla buduće krize, odnosno izbegla izazove koji je čekaju na tom putu. Kao prvu stvar koju smo mi videli da treba da se uradi, to je bilo da treba uraditi digitalnu transformaciju, gde smo mi digitalnu transformaciju shvatili pre svega kao transformaciju, ali u digitalnom obliku, odnosno da je to podrazumeva sveobuhvatnu transformaciju kompletnog poslovanja, ljudi, poslova koji se rade, procesa i tako dalje. I krenuli smo u izradu strategije digitalne transformacije, koja nam je pokazala da je jedan od bitnijih, ako ne i najbitnijih činilaca je da treba da pripremimo organizaciju, odnosno da pripremimo ljude na promene koje svaka transformacija donosi. U tom delu je naročito istaknuto da treba da se promeni način liderstva da bi firma postala skalabilnija. Osim toga je bilo potrebno i promeniti kompletan, odnosno pripremiti kompletnu firmu za change management koja će jedna takva transformacija da donese. U istoj toj strategiji je bilo i konstatovano da je Planeta skup jako dobrih pojedinaca koji imaju jako iskustvo i veliku posvećenost poslu, a da fali kompetentnosti, odnosno veština u liderstvu koje je trebalo nadograditi u budućem periodu. Tako da je to jedan od glavnih razloga zašto smo se mi odlučili za to, odnosno bili smo
povedeni time da hoćemo da uradimo transformaciju, a promena ljudi je jedan od, ako ne glavni, jedan od glavnih elemenata te transformacije. Hvala vam puno na ovom uvodu. Mislim da svima znači da čujemo od vas lično zašto je to bilo za vas bitno kao kompaniju. A spomenuli ste i da ste želeli dugoročno da imate jednu skalabilnu organizaciju. I ja, kada me pitaju potencijalni klijenti, kompanije s kojima razgovaram na ovu temu, zašto uopšte da to radimo? Dakle, pa mi samo treba da transformišemo procese, mi treba prosto transformišemo biznis, što uopšte da se bavimo transformacijom liderstva, kada mi već to radimo kako treba? Ja volim da pokažem nešto što ću sad pokazati i vama, a o čemu Ivan i ja recimo jako često razgovaramo. Naime, nije uopšte poenta da li su kompanije u ovom trenutku uspešne ili nisu uspešne. Ono što mi znamo, pošto Ivanova kompanija radi istraživanje organizacionih kultura, znamo da je većina organizacija na nivou nečega što mi zovemo kultura komande i kontrole. Ima jako malo organizacija koje imaju nešto što po Ivanovoj metodologiji zovemo konstruktivne kulture, ali da toga prosto kompanije nisu svesne, jer su zadovoljne tim malim pomacima koje iz godine u godinu prave. I hoću sa vama da podelim jedno istraživanje, koje je jedno od čuvenih istraživanja uticaja rada na kulturi, odnosno same organizacione kulture, na poslovne rezultate. Dakle, to je istraživanje koje su uradili dva autora, Kotter i Heskett, studija 207 kompanija tokom 11 godina, znači jedna longitudinalna studija. Oni su pratili te kompanije i došli do fantastičnih zaključaka o vezi kulture, organizacione i performansi, odnosno rezultata kompanije. Sve su opisali u njihovoj knjizi Corporate Culture and Performance, koja u svakom trenutku može da se i dalje kupi. Oni su kulture podelili na takozvane neadaptivne, što u metodologiji koju ja koristim bi moglo da bude nazvano defanzivne kulture, i na adaptivne, odnosno konstruktivne kulture. Ivan će malo više reći i o jednima i o drugima. Ja hoću da vam pokažem šta se dešava kada imamo jednu ili drugu kulturu organizaciji. Dakle, tokom perioda od 11 godina oni su došli do ovih rezultata. Dakle, one kompanije koje su bile u takozvanim neadaptivnim kulturama su rasle u prihodima tokom tih 11 godina. Dakle, niko ne kaže da nisu rasle, ali možete da vidite koja je to razlika u rastu u odnosu na rastu prihoda ovih koje su imale adaptivne kulture. Takođe, cena deonica je drastično rasla u korist onih sa adaptivnom kulturom, a pogotovo neto prihodi. Dakle, ovo je razlog zašto raditi na liderstvu kao faktoru koji najviše utiče na organizacionu kulturu. Ivan će vam prezentovati zapravo da nije samo liderstvo to koje je ključno u uticaju na kulturu, ali ako ja kao konsultant uvek kažem, ako biramo nešto da na tom radimo kada unapređujemo organizacionu kulturu, onda neka to bude liderstvo. Dakle, evo, to su razlozi zašto raditi na ovome. A kad je sama planeta u pitanju, evo mogu da nastavim ovaj isti share zapravo. Kad je sama planeta u pitanju, hoću da vam pokažem zapravo šta se tu dogodilo. Dakle, mi smo izmerili u novembru 2018. godine tadašnji uticaj koji je liderstvo kompanije imalo nad kompanijom generalno, dakle nad kulturom. Dakle, ovo nije bilo klasično merenje kulture, već merenje uticaja koje liderstvo ima. I ovim plavim ovde je označeno, dakle, koliki je taj uticaj bio u onom konstruktivnom, adaptivnom smislu, a crvenim i zelenim ono što je defanzivno, odnosno neadaptivno. I onda smo nešto radili, što ja kažem, neku malu magiju smo radili ove dve godine, i u januaru 2021. dobili ovaj rezultat. Malo ću da ukradem Ivanove statistike koju on sa nama nesebično deli. Ivan kaže da
Od svih kompanija koje naprave početno merenje ovog tipa, samo 25% se odluči, ima hrabrosti da uradi merenje nakon nekog perioda. A od tih 25% koje urade merenje nakon nekog perioda, samo 25% ima pomak, ima pozitivan rezultat. I naravno, još manji broj njih je onda spreman da o tome priča javno. I ja mislim da je to jedna stvar na koju zaista svi treba zahvalimo planeti što želi da podeli ove informacije. Ako pogledamo ovo što je na grafikonu u ciframa, one mnogo više govore, možda slika čak nije toliko deskriptivna koliko su ove cifre. Znači, na početku smo konstruktivnog uticaja u percentilima imali oko na 44. percentilu, a defanzivnog uticaja na 76. Nakon dve godine se potpuno obrnula situacija, znači skoro 80% konstruktivnog uticaja i 50% defanzivnog. Mi smo nastavili da radimo, to sam vam već rekla. Dakle, ovo nije kraj. Idemo dalje, a kada budem prezentovala i faze projekta i šta smo tačno to radili od novembra 2018. do januara 2021. vidjet ćete i u kom pravcu nastavljamo. Ja bih voljela, pošto evo sad smo ušli u tu priču o merenju i šta smo to merili i šta je to značilo, ja bih voljela da nam Vesna iz svog ugla, ugla HR direktora, kaže šta je za planetu i za management planete značilo da imaju uopšte ovaj alat ispred sebe i da mere nešto na početku i posle nekog perioda. Hvala Ivanka, najpre dobar dan svima. Za nas je merenje bilo jako važno. Jer, čini mi se da nismo uradili to ulazno merenje, ne bismo imali taj nivo svesti gde se nalazimo i šta je zapravo nama potrebno, ali ne bismo imali ni objektivne pokazatelje nekog našeg napretka. Bukvalno početna faza čitavog projekta je bila procena 360 stepeni, nakon koje smo mi dobili rezultate i tek nakon toga su se izdvojile naše individualne razvojne potrebe i razvojne potrebe čitavog tima. Tada smo mogli zajedno sa Ivankom da odredimo pravac u kom ćemo da idemo i da usvojimo plan obuke. Tako da mislim da je merenje jako važno i neophodno da bude početna tačka jednog ovakvog projekta. Hvala ti Vesno puno. Ja bih Ivana sada zamolila da nam malo više ispriča o samom merenju. Ja ću samo reći dve rečenice uvoda. Pošto ja kao konsultant radim od 2004. godine i radim puno projekata evo u ovih 17 godina unazad, a opet ako ima ovde među vama psihologa, vi znate koliko mi volimo da merimo svašta nešto. I ja sam se dovijala na razne načine da pronađem prave alate, da merim ono što mi je potrebno. Ja onda 2014. godine sam otkrila Human Synergistics i od tad, dakle, ne menjam partnera kada su alati za merenje u pitanju. Izvoli, Ivane. Hvala, Ivanka, na dobrom uvodu. Pozdrav svima sa moje strane. Moje ime je Ivan Dmitric, oni koji ne znaju. Vodim poslovanje Human Synergistics u Srbiji. Dakle, da bude jasno, nije Ivanova metodologija, to je metodologija koju Ivan zastupa, mada je lepo čuti u svakom slučaju povezivanje sa tim. Mi smo ovde 15 godina, da kažemo, u nekom našem regionu, u ovom okruženju. Prošle nedelje Human Synergistics je proslavio 50. rođendan. Dakle, pola veka se kompanija koju predstavljamo, koju zastupamo u suštini, bavi istraživanjem toga kako se ljudi ponašaju unutar organizacija, sa jedne strane, i sa druge strane, kakve efekte ta ponašanja imaju na njih i na organizacije čiji su oni deo. Ja neću da trošim danas puno vremena da vam predstavljam Human Synergistics, trudit ću se da vam prikažem jedan praktičan način kako možemo da posmatramo organizaciono ponašanje. I moj drive je nekako bio merenje. Ja sam po obrazovanju ekonomista, ali sam se uvek interesovao za psihologiju i sociologiju primenjenu, tako da sam i ja tragao za nekim objektivnim načinom da prepoznam razvojne potrebe ljudi, pa eto, tako sam i došao do Human Synergisticsa pre tih nekih 15 godina. Imao sam te situacije često kao konsultant i trener, u početku više kao trener, da razvojna potreba bude na jedan način definisana od organizacije, na drugi način od učesnika, na treći način od mene kao konsultanta, tako da nam je uvek tu metrika ovako puno pomagala da pronađemo zajednički jezik i fokusiramo se svi zajedno na istu stvar.
Evo ovako, ja ću da vrlo kratko prikažem šta je to čime se Human Synergistics bavi i da na neki način vas upoznam sa tim šta je to što, ja mislim da vidite sada, trebali bi u stvari da vidite veliki screen, ali ako mi neko samo da informaciju da li je to tako, jeste. Ok, dakle, da vam prikažem nešto što mi zovemo sistemski pristup organizacionog ponašanja. Dakle, prosto kako vidimo da se ljudi u organizacijama ponašaju na različitim nivoima. Sve to ima veze sa jednom stvari koje smo svi na neki način članovi organizacije danas i pokrećemo mnoge inicijative, a to je da postignemo rezultate zbog kojih smo tu. Dakle, pričamo o odnosu ponašanja ljudi u organizacijama i efekata koje ta ponašanja imaju na njih. Sve počinje sa tom nekom slikom koja nam je prilično poznata, barem na nivou svakodnevne interakcije sa okruženjem. Meni se često dešava da uđem u, ne znam, frizerski salon ili odim kod zubara i vidim uvek slike vrednosti, misije, vizije i tako dalje. Dakle, već mnoge organizacije i velike i male jako puno pričaju o tim ponašanjima koje želimo da ohrabrujemo unutar organizacije, pa smo nekad na različite načine vešti i različite metode koristimo da te vrednosti prenesemo kako unutar organizacije, tako i spolja. Dakle, sve nekako kada pričamo o ponašanju ljudi u organizacijama bi trebalo da počne sa tom nekom našom deklaracijom toga šta je to što je važno i čemu mi težimo. Međutim, tu dolazimo na prvi test, odnosno odmah nakon toga dolazimo na prvi test, a to je u kojoj meri lideri u našim organizacijama zaista demonstriraju to što mi kažemo da je važno i to što želimo da očekujemo i ohrabrimo unutar organizacije. I to je ono čime se u suštini ovaj projekat bavi, odnosno deo metodologije naše koja je najviše korišćena i profili koje je Ivanka pokazala upravo dolaze iz ovog aspekta, to je kako izgleda taj uticaj koji lideri u jednoj organizaciji imaju na ljude oko sebe. A lideri naravno imaju najjači uticaj u organizacijama i u oblikovanju kulture organizacije. Dakle, prvo pitanje koje se postavlja iz ugla nekog zaposlenog jeste da li naši lideri i menadžeri zaista podstiču i promovišu ove vrednosti o kojima mi govorimo da su tako važne. Sledeća stvar koju jedan zaposleni organizaciji takođe na neki način preispituje razmišljajući tome kako da se on ponaša i da bude deo te organizacije je pitanje struktura i sistema, odnosno procesa koji unutar organizacije svakoga dana moraju da funkcionišu i da rade kako bi organizacija funkcionisala kao sistem. Recimo, procesi upravljanja učinkom, procesi uključivanja ljudi, procesi obuke razvoja, procesi koji su vezani za liderstvo, za komunikaciju itd. Dakle, sledeće pitanje testa toga šta je stvarno važno jeste da li naše svakodnevno iskustvo rada u jednoj organizaciji jeste na neki način podržano onim što organizacija jeste postavila kao svoje sisteme, strukture i procese da bi oslikala upravo te vrednosti. Da li zaista nagrađujemo trud, da li zaista prepoznajemo mogućnost da ljudi pogreše kada nešto žele da inoviraju ili recimo kažnjavamo greške, to onda može da bude direktno podrška ili prepreka u realizaciji određenih vrednosti. Sve ovo u suštini u osnovi ima za cilj da kreira jednu kulturu, odnosno ponašanja unutar organizacije koja zaista postoje, koja kroz te ponašene norme i očekivanja koje organizacija postavlja pred svoje članove na neki način definiše šta je neka normala i šta je neka svakodnevnica. Međutim, verovatno se pitate, a zašto je to važno? Pa važno je iz razloga što ta kultura koja je negde centralno mesto ovde određuje kako se ponaša svaki pojedinac unutar organizacije. Kako mi kao delovi te organizacije, odnosno članovi te organizacije, pristupamo našim poslovima, kako pristupamo jedni drugima, da li podržavamo jedni drugi ili se takmičimo se jedni sa drugima. To je ono što će nam prosto okruženje poslati kao vrlo jasnu poruku kroz ovaj leadership, kroz strukture, sisteme, tehnologije i delimično, najmanje iskreno govoreći, kroz ono što kažemo da su naše vrednosti. A ti lični stilovi nam takođe sa druge strane govore o tome šta je dinamika unutar naših grupa, kako radimo unutar timova, odnosno kako pristupamo problemima, kako donosimo odluke koje se tiču svih nas koji smo deo jednog tima i na kraju možda i najvažnije za
ono što se vidi van organizacije jeste kako to vide naši klijenti. Kultura jedne organizacije se itekako oslikava na ono što je van te organizacije i na kraju dolazimo do, odnosno vraćam se na ovaj deo koji sam, od koga sam krenuo, što je bio na neki način cilj ovog projekta, odnosno fokus u ovom projektu, a to je kakav uticaj imaju ljudi na liderskim pozicijama na ono što je njihovo okruženje, odnosno na neki način na kulturu njihove organizacije. Ti impact alati o kojima je Ivanka govorila su alati koji u suštini su prilično jedinstveni, zato što jednoj osobi koja je učesnik u tom programu ne govore direktno kakva je ona, već na jedan indirektan način saopštavaju šta je to što podstiče i motiviše u svom okruženju. Tako da iz tog razloga su alati koji su vrlo prihvatljivi na neki način za ljude koji ih koriste, jer vrlo često vidimo više motivacije i benefit u tome da unapredimo nešto što je oko nas nego nas same, jer često ne vidimo tu vezu. Tako da, eto, to je nešto što je neki naš prikaz, prikaz toga čime se bavimo. Iza svakog od ovih boksova koje sam pokazao stoji neki alat i neki program razvoja. Videli ste koji je taj o kome ćemo govoriti danas. I vrlo kratko bih vam predstavio metodologiju da biste mogli da bolje razumete i profile i ono o čemu će se govoriti u nastavku. Dakle, cirkumpleks je kružni dijagram koji mi koristimo da prikažemo različite načine na koji se ljudi u organizacijama mogu ponašati. Ništa specijalno taj dijagram ne prikazuje, ima sličnih, da kažem, načina da se prikažu različite stvari. Ono što je kod ovog dijagrama, odnosno ovog prikaza, interesantno jeste da ga karakterišu na neki način dve dimenzije različite iz kojih proizilaze tri različite orijentacije. Dakle, ta prva dimenzija o kojoj bih vam govorio jeste odnos ljudi i posla, odnosno orijentacije ka ljudima i orijentacije ka ispunjenju zadataka. I desna strana ovog profila govori u stvari o ponašanjima koja u osnovi imaju usredsređenost na ljude i na njihove potrebe, za razliku od leve koja govori o usredsređenosti na posao i potrebe posla. Sledeća dimenzija je možda i interesantnija i važnija na neki način kada pričamo o tom nekom uspehu, a to je da li govorimo o ponašanjima koje u osnovi imaju potrebu da budemo sigurni i da sačuvamo ono što imamo, da preživimo okolnosti u kojima smo svakodnevno, ili ima jednu drugu orijentaciju koja kaže nije važno da sačuvaš ono što imaš, važno je da stekneš zadovoljstvo iz toga što radiš, odnosno da stekneš nešto više od toga što imaš. I mi volimo često da koristimo analogiju da je orijentacija na sigurnost na neki način orijentacija ka izbjegavanju neuspeha, dok je orijentacija na zadovoljstvo orijentacija ka privlačenju uspeha. I između te dve stvari postoji jako puno, ajde da kažem, prostora da različite situacije se na neki način uklope. Međutim, ova orijentacija na neki način nama pomaže da definišemo tri različite grupe stilova. Ovi plavi, odnosno kako ih mi zovemo konstruktivni stilovi, ovdje ovom animacijom prikazani kao, da kažem, latice cveta, u stvari govore o balansiranom fokusu i na ljude i na zadatke, ali sa prevashodnom orijentacijom ka zadovoljstvu. I to su stilovi ponašanja koji prema 50 godina našeg istraživanja imaju jako pozitivnu korelaciju sa uspehom i zadovoljstvom. Što to znači? Da kada god ih prepoznamo i izmerimo unutar nekih organizacija, mi vidimo i pozitivne ishode kao njihovu posledicu. Dakle, vidimo da ti stilovi u suštini podstiču i generišu uspeh. I uspeh i zadovoljstvo. Kao što vidite, recimo, neke kulture koje bi imale, organizacije koje bi imale ovakve kulture, promoviše se postavka ciljeva, odnosno samostalno postavljanje ciljeva, prepoznavanje toga šta je važno, rad na ostvarenju toga što je važno, ali sopstveni razvoj, zadovoljstvo koje dolazi iz onoga što radimo i jaka komponenta međuljudskih odnosa kroz podršku i ohrabrenje koje ljudi daju jedni drugi. Timski rad, saradnja je naravno u osnovi ovih stilova. Sledeća grupa stilova su pasivno-obrambeni stilovi, ovde prikazani nekim zupčanikom. To su stilovi koji, kao što vidite, imaju orijentaciju ka sigurnosti kroz interakciju ka ljudima, odnosno kroz kombinaciju usredsređenosti na ljude. I to su ponašanja koje u osnovi imaju zadovoljenje potrebe sigurnosti, odnosno preživljavanja, kroz, kako mi kažemo, pasivnu interakciju sa okruženjem, odnosno pasivan odnos ka jednih ka drugima, odnosno ljudi ka drugima.
Oni vode, to su stilovi koji u suštini nemaju nameru da bilo što menjaju, koji rade ono što se oduvek radilo, ponašanje u kojima se radi ono što se oduvek radilo, gde se ne preuzima odgovornost, već se odgovornost predaje. To su stilovi u kojima imamo jako puno sledbenika, malo lidera i u suštini imamo odsustvo inicijative. Stil broj 6, inače ima 12 stilova, primetili ste, je stil izbjegavanja koji ima najjaču orijentaciju na sigurnost, jer najbolji način da se sačuvamo jeste da izbjegnemo sve ono što bi moglo da nas ugroža. Ovi stilovi imaju negativnu korelaciju sa uspehom i zadovoljstvom. U prevodu, što ih je više, to su uspesi i zadovoljstvo niži, što ih je manje, to su uspesi i zadovoljstvo više. I poslednja grupa stilova, u ovom našem dijagramu prikazanih crvenom bojem, su agresivno-odbrambeni stilovi. Kao što vidite, ovde nam je jedna testera koja je vrlo efektna, ali zna da bude i vrlo bolna. To su stilovi koji su orijentisani takođe na sigurnost, ali do sigurnosti se dolazi ne kroz pasivan odnos ka drugima, već kroz agresivan pristup onome što radi. Kroz, kako mi kažemo, nametljiv pristup poslu. To su stilovi koji znaju na kratak rok da budu vrlo efikasni i da kreiraju rezultate, ali sa skrivenim posledicama, čak ne toliko ni skrivenim, vrlo često vidimo, recimo, stres, vidimo odsustvo saradnje, vidimo konfrontacije kao posledicu ovih stilova. Dakle, oni vode ka tom nekom internom takmičenju. Komanda i kontrola u osnovi se nalazi u agresivnim stilovima. Recimo, jedan od stilova, stil broj 8, je stil moći koji govori u stvari o potrebi da kontrolišemo stvari, jer ako kontrolišemo stvari, ništa loše ne može da nam se desi. Taj mehanizam upravljanja komande i kontrole podrazumeva to da na vrhu organizacije imamo jednu pojedinca ili malu grupu ljudi koja komanduje šta treba da se radi i sledeća stvar koju radi jeste samo da kontroliše šta drugi rade. Takav pristup naravno kreira veliku pasivnu reakciju. Tako da u suštini komanda i kontrola se iz agresivnog preliva i na pasivno i tako na neki način definiše odbrambene kulture. I poslednja stvar koju bih vam rekao vezano za ove stilove jeste da su oni inverzne korelacije. Šta to znači? To znači da su do određene granice pozitivno korelisani. Preko te granice postaju negativno korelisani. U prevodu, do neke mere su produktivni, preko te mere postaju kontraproduktivni. I svega ovoga što sam rekao do sada, na neki način idealan profil izgleda što više konstruktivno, što manje pasivnog, zelenog i umereno agresivnog stila. Eto, toliko od mene o jako puno stvari koje imate. Hvala ti puno, Ivane. Samo zaustavi share da možemo da se vidimo i da se vratimo. Ok, znači videli ste šta smo merili na početku i prosto moj zadatak je bio, ok, dobili smo početne rezultate, ono što sam vam prikazala kao početne rezultate su kompozitni rezultati čitavog menadžmenta, ali je svaki lider unutar tog tima imao i svoje individualne rezultate. Ivan je već rekao 360 stepeni procena je u pitanju. I moj posao je bio da ja sad smislim šta mi da radimo, da pređemo iz dominantno crvenog i zelenog, evo iz dominantno komande kontrole koja izaziva pasivu u ove konstruktivne stilove. I to nije lak zadatak. Nije lak zadatak zato što vi treba da kažete ljudima nemojte da radite kako ste radili do sada. Ili hajde da nešto od toga zadržimo, ali da budete otvoreni da probate i nešto novo i treba da postoji jedan izuzetno jak motiv i jedna jaka otvorenost da se uopšte pristupi svemu tome. I ono što je isto jako važno da razumemo kada radimo sa bilo kojom kompanijom, koliko god mi imali ideja, načina, mogućnosti da ponudimo razne stvari, jako je važno pratiti moment u kome se nalaze ljudi sa kojima treba da radimo i na šta su to oni spremni. Ja sam na početku rekla, čitav dizajn mog projekta i sve što sam osmislila da radimo je iz mog ugla prilično konzervativan bio i sad ću vam ga i prikazati. Dakle, to je bilo ono na šta je organizacija u tom trenutku bila spremna. Dakle, na jedan set obuka, ali ono što sam, na čemu sam ja insistirala, bili su dakle vrlo jasni i precizni individualni razvojni ciljevi. Dakle, šta je to tačno što svako kod sebe treba da unapredi, da smanji ove defanzivne stilove i da povećava, da uči da radi na drugačiji način, da povećava konstruktivne pristupe u radu. U nekom drugačijem projektu ja bih odmah ponudila, dakle, i individualne coaching sesije,
Međutim, ovdje smo imali jedan fenomenalan tim koji je bio toliko otvoren da priča o svojim razvojnim ciljevima, da su se oni odlučili da ne rade individualni coaching između naših obuka, već su jedni sa drugima otvoreno podelili svoje razvojne ciljeve, pa i sam gospodin Bošković također, dakle, je imao svoje razvojne ciljeve koje je delio sa svojim timom. I ono što je bilo jako, jako važan faktor uspeha jeste što su jedni druge podržavali u tim promenama, šta više kontinuirano davali feedback jedni drugima kako primećuju da se promene dešavaju. Tako da, evo, hoću sad odmah da vam i pokažem šta smo u te dve godine radili da bismo napravili tu promenu. Dakle, počeli smo od ovoga što smo već prezentovali, dakle imali početno merenje, individualne feedback sesije, veliku zajedničku timsku feedback sesiju i definisanje individualnih razvojnih ciljeva, ali i onoga ka čemu ceo tim teži. Dakle, oni su postavili i doneli odluku da žele da promene način na koji upravljaju kompanijom. Motivi su bili jasni, čuli smo ih na početku od generalnog direktora, dakle da se napravi organizacija koja je sposobna da raste dalje. Ja sam onda izdvojila jedan set osnovnih obuka i pokazat ću vam koje su to obuke bile, koje je top management prolazio u prvih 6 mjeseci projekta, dakle od početka 2019. do juna te godine. Rekla sam vam, dakle, podelili su između sebe svoje individualne ciljeve razvoja i onda smo bukvalno svaku obuku započinjali time što smo pitali jedni druge dokle ste stigli u razvoju, šta se promenilo, šta radite drugačije. I s obzirom da smo imali po mjesec dana pauze između, to su zaista bili fenomenalni pomaci i oni su jedni drugima davali feedback, aha, primetio sam da ovo radiš drugačije, primetio sam da je ovo i tako dalje. Pošto su oni sami bili zadovoljni svojim napretkom i efektima tog rada, doneli smo odluku da uključimo middle management u celu priču i vidjet ćete, dakle, koliko je to zapravo napravilo još veći pomak kada se stvorila ta kritična masa ljudi koji govore sada istim jezikom i koji također rade sada na svemu ovome. Za middle management nismo radili merenje, prosto samo smo ih uveli u proces. I to je bio, dakle, septembar 2019. i do februara 2020. A paralelno sa tim top management prolazi kroz napredne liderske obuke i to će mi biti posebno zadovoljstvo da vam pokažem šta je to što smo radili u toj fazi. I onda nam se dešava COVID kriza. Dakle, od marta prošle godine do oktobra prošle godine, znači to su praktično nekih 7 mjeseci, nismo ništa radili. Jel? A kompanija je na kraju prošle godine ostvarila bolje rezultate nego 2019. godine. Dakle, već možemo da vidimo jednu povezanost između svega ovoga i ne samo što je kompanija prošla kroz krizu koju su svi prošli prošle godine. Sad pazite, samo ću vam napomenuti, mi ovdje pričamo o retail kompaniji, znate sami koliko su bili dugo zatvoreni tržni centri i tako dalje, a mi imamo napredak u rezultatima. I nastavljamo u oktobru prošle godine da radimo gde middle management sad prolazi kroz napredne liderske obuke i mi se odlučujemo pred kraj godine, krajem decembra, a završavamo u januaru, da uradimo drugo merenje. Dakle, to je bilo otprilike neke 2 godine od prvog merenja i dobijamo ove fenomenalne rezultate. Dakle, ne samo što smo dobili te rezultate, mi smo dobili jedno izveštavanje iznutra iz kompanije o tome šta se sve to promenilo, šta je to sve što se radi drugačije sada i na koji način to ima efekta na poslovanje, a to će vam i oni reći sami uskoro. E, sada ovaj tim postaje spreman za individualni rad. Pošto smo rekli, ne zaustavljamo se ovdje, idemo dalje. Mi smo početkom ovog mjeseca definisali nove razvojne ciljeve za sljedeću fazu za top management i sada smo u procesu individualnog coachinga. Plan je da uradimo i treće merenje, da li će to biti 2020, 2022, 2023, to ćemo vidjeti kroz proces. Isto tako, dakle, ne možete sve isplanirati, možda će se još nešto od sadržaja svega ovoga dešavati
i u ovom narednom periodu, osim ovih obuka kroz koje dalje prolazi middle management i osim individualnih coachinga za top management. Dakle, vidite, nije to nikakav spektakl od project dizajna. Ono što ja mislim da sam ja za sve ove godine jako dobro uspela da procenim jeste tačno koji je to sadržaj, koji su to liderski pristupi koji su dobri za prolazak kroz obuku da bi napravili korelaciju sa konstruktivnim stilovima. I to je ovih šest osnovnih obuka, koje naravno, dakle, imaju nazive koji su negde prepoznatljivi, ali njihov sadržaj vrlo specijalan i ja ću biti vrlo otvorena da održim i jedan dvodnevni trening, da podelim, dakle, ajde kažemo, jedan trailer svega ovoga sa svima koji budu bili zainteresovani. Sad na ovom mestu, dakle, ne možemo ulaziti u detalje, ali to ono na čemu sam ja lično najviše radila. Kako definisati sadržaj obuka, sadržaj rada, šta je to što treba usvojiti, koji je to mindset, koje su to veštine, koje su to kompetencije potrebne da bismo došli do konstruktivne kulture. E, i onda imamo napredne obuke koje dodaju jednu veliku vrednost i koje ja radim. Ja bih rekla prilično jedinstveno, radimo nešto se zove complexity management, dakle upravljanje u kompleksnosti, pogotovo integraciju polariteta kao jako važan moment u kompleksnosti, napredne veštine liderstva za koje koristim još jedan HS-ov alat, jednu fenomenalnu simulaciju. Zatim, jako važno, coaching veštine za menadžere. Dakle, bez coaching veština vi ne možete da vodite ljude na drugačiji način od onog uobičajenog. I na kraju, timska sinergija za koju takođe koristim još jedan HS-ov alat. Dakle, to je to što smo mi radili, jako puno stvari. I ja bih voljela evo da podele sa vama Vesna, Grača, pa može i bilo ko, znam da ovdje ima još nekoliko ljudi iz middle managementa planete, evo Jovan, mislim da je tu, da može i onda podeli. Evo Vesna, da ti hoćeš da kažeš kako je ovaj proces za vas izgledao i koje su vama teme bile ključne, koji su bili aha momenti za vas? Evo, mi smo za ove dve godine, kroz ova dva ciklusa, prošli 11 tema ili 11 zaista različitih oblasti i sada pričam lično u svoje ime. Mene je u svakoj od tih tema sam imala taj, kako ti kažeš, aha moment. I sa svake radionice sam izašla sa nekim alatom koji sam prepoznala da će imati za mene upotrebnu vrednost i da će doprineti nekom mom ličnom razvoju. Ono što je jako važno, ne bih mogla da izdvojim baš ni jednu temu, ali ako bih pričala o nečemu šta je bilo posebno izazovno za mene, tu bih svakako izdvojila integraciju polariteta i coaching kao veštinu menadžera. To su, da kažem, možda bile negde najizazovnije teme za mene. Čitav ovaj projekat zapravo je i trebao da donese neke promene kod svakog od nas. Ja sam neko ko je u poslovnom smislu rastao kroz jednu tradicionalnu organizaciju gde, kako je i Ivan rekao, mehanizmi upravljanja su bili upravo komanda i kontrola. Međutim, ta organizaciona kultura gde su komanda i kontrola bile dominantne i taj agresivno-pasivni uticaj nisu više bile podržavajuće za rast i razvoj naše kompanije i mislim da smo, zahvaljujući između ostalog i čitavom ovom projektu i onome što smo dobili od njega, uspeli da tu jednu tradicionalnu organizaciju polako prevedemo u jednu funkcionalnu organizaciju gde polako taj konstruktivni uticaj postaje dominantan, što mislim da je jako važno. Pa nije polako, ovo je brzo i to je fenomenalno. Hvala puno. Grače, biste vi možda rekli nešto? Samo da se odmutirate. Dok ćete mikrofon.
Pa mogu ja da kažem, da mislim da je bolje da neko od ekipe koja je učestvovala na ovome podeli svoje mišljenje sa nama, ali ono što je meni bilo najdraže od svega, to je da je kompletan tim bio kao jedan, da su svi bili spremni i otvoreni da pričaju o svojim, da kažem, ciljevima, odnosno o stvarima koje im fale i koje žele da nadograde kod sebe da bi mogli da se uklope u novu organizaciju, odnosno u novi način upravljanja firme. Da. To je za mene bio, da kažem, key points od svega. Naravno, svaka od ovih obuka je imala za cilj da nas unapredi i ja se nadam da jeste, odnosno po ovim rezultatima koje smo dobili, bih rekao da smo uspeli u tome, a rezultati ovi drugi će pokazati da li je to bilo vredno truditi. Pa kako da ne, evo, već imate i te druge. To što kažete da je ceo tim bio kao jedan, mislim da je veliki uticaj bilo i to što ste vi bili aktivni deo tima i kao što sam već rekla, zajedno radili sa svima na svojim ciljevima. Hvala vam. Da, ja mislim da je to i jeste ključ da se donese odluka i to na najvišem nivou i da se onda ta odluka podržava u svakom trenutku i kroz obuku i kroz rad kasnije, odnosno primenu naučenog u praksi. Jasno. I tu ste vi bili kao tim isto odlični. Evo, Jovan se uključio, hoćeš još ti da podeliš možda svoje iskustvo. Jovan je inače iz middle managementa i jedan od menadžera koji, izvini Jovan je sada u top managementu, ali neko ko je napravio možda jedan od najlepših pomaka i njegov profil da vidite sada iz ovog merenja u januaru je stvarno za primjer. Izvoli je to. Hvala Ivanka, dobar dan svima i sa moje strane. Pa dok sam razmišljao, dok se pripremao za ovaj webinar, da kažem, razmišljao sam koji su to momenti, odnosno obuke ili radionice koje su mi najviše pomogle i zaključio sam definitivno da je jako teško izdvojiti samo jednu. Svakako da određene te obuke predstavljaju celinu za sebe, ali opet najveći negde efekat se postiže kada se zaokruži čitav proces, kada se prođe taj čitav ciklus svih radionica i tada opet svaka od tih celina dobija još veću vrednost i postaje, da kažem, jasnija, lakše primenjiva, odnosno kompletnija je čitava ova obuka. Sad, ako bih morao da izdvojim jednu od oblasti, to bi bila jedna od prvih radionica, a to su osnovne veštine liderstva i razvoja zaposlenih. To jest kom liderskom stilu, u kom trenutku pristupiti u zavisnosti od razvojnog nivoa naših saradnika. Ovom je svakako bilo bitno da osvestim kod sebe pre svega, zato što u sektoru koji vodim i u kom radim, postoje kolege koji su sa nama duži vremenski period i koji posjeduju već određeno iskustvo, a tu su i nove kolege koje dolaze ili bez iskustva u našoj branši, ili opet sa iskustvom, ali u drugačijem okruženju su radili. Praktično, mi smo u poslednjih 2,5 godine imali intenzivne promene u našem sektoru, naravno i u celoj kompaniji, a na našem sektoru samo u tom periodu se pridružilo 9 novih kolega i određene kolege su napredovale što u okviru našeg sektora, što u okviru kompanije, tako da mi je jako, jako bilo bitno da dobro procenim ko je na kom razvojnom nivou i na koji način mu pristupiti, to jest koji liderski stil primeniti u tom slučaju. Opet kad pričamo o tim liderskim stilovima i o primjenjivanju odgovarajućeg, on se, da kažem, ne gleda samo za jednog kolegu i konstantno primenjujemo identičan liderski stil, već u zavisnosti naravno od zadatka do zadatka, što je jako, jako važno naglasiti. Da kažem, pogrešno bi bilo za jednog saradnika primenjivati konstantno jedan te isti liderski stil. I to su neke da kažem, od situacija koje su mi bile jako, jako bitne da ih osvestim. Sad, primenom na ovaj način, da kažem, dobijamo mnogo bolju raspodelu i ličnog vremena i vremena kolega sa kojima sarađujemo, dobijamo veće zadovoljstvo opet kod svih tih kolega, dobijamo vidno bolje rezultate u radu, u odnosu, u komunikaciji, što opet dovodi do postizanja veće produktivnosti i lakšeg ostvarenja KPI-eva koje imamo,
što kažem, opet dovodi do većeg zadovoljstva zaposlenih i praktično ulazimo u jedan pozitivan krug gde pravilnim pristupom saradnicima dobijamo maksimalne rezultate. Bilo je, da kažem, pored toga još dosta zanimljivih stvari, vođenje kalendara, praktično sad ne mogu da zamislim kako sam uopšte funkcionisao pre ovih obuka bez vođenja detaljnog kalendara i planiranja, zatim način organizovanja sastanaka gde smo pre praktikovali, da kažemo, manje više ad hoc sastanke, sada se unapred zakazuju sastanci tačno na vreme, preciziraju se stavke sastanaka, vreme trajanja sastanaka, zatim tu je jedna možda i od onako meni najdražih veština, da kažem, koje sam usvojio, to je način prolaska kroz promene, odnosno prihvatanje novih ideja, drugačijih ideja. Svi se dobro sećamo s obuke one krive promena koju vrlo, vrlo rado delimo sa našim kolegama, čak i ne samo poslovno, ovo dosta često primenjujem i privatno, tako da jako, jako kvalitetan čitav proces. Ja bih mogao sada pričamo o tome verovatno još duže, ali ne bih oduzimao mnogo vremena, tako da to sve to neki uvidi sa moje strane. Hvala ti puno. Imaćemo prilike u završnom delu vezano za pitanja vaša, dakle da slobodno možete pitati sve što vas bude zanimalo i dalje možete i ovakve konkretne stvari biti zanimljive da ih čujete. Ja bih voljela za kraj ovog našeg izlaganja, pre nego što otvorimo upravo taj deo pitanja i odgovora, da svako iz svog ugla, dakle planeta iz svog ugla, ja iz svog i Ivan iz svog, podelimo to šta mislimo da su ključni faktori neophodni da bi jedan ovakav projekat bio uspešan, odnosno šta je to što dovodi zapravo do tih promena kojima svi idemo. Evo, da počnemo od planete. Dakle, šta vi vidite iz vašeg ugla da su bili ključni faktori uspešnosti? Evo, mogu ja. Ima zaista dosta ključnih faktora koji utiču na to da pre svega započnemo projekat, da on bude održiv i da dođemo do nekih rezultata. Međutim, ja bih sada se osvrnula na to koji su to ključni faktori i šta je to što je važno da mi obezbedimo od preduslova da bi uopšte mogli da razmišljamo o jednom ovakvom projektu i da bi uopšte mogli da ga započnemo. Kao što je Gračo rekao, jako je važno da imamo podršku sa najviše instance. Znači da vlasnička struktura i direktori, oni koji odlučuju sa najviše instance, pre svega prepoznaju vrednost jednog ovakvog projekta, da ga razumeju i da ga u potpunosti podržavaju. Ono što je takođe važno jeste da čitava organizacija i ljudi unutar nje budu spremni za jedan ovakav projekat. Kada to kažem, mislim da organizacija treba da bude stabilna, da bude dobro strukturirana, ljudi da budu spremni za promene, da budu spremni da prihvataju i obrađuju ovu materiju i da čitav ovaj projekat pre svega dožive kao jedan benefit koji će da donese ne samo kompaniji, već će doneti i njima, njihov doprinuti njihovom ličnom razvoju i nešto što će oni sutra moći da kompenzuju za bolje uslove za njih. I treća jako važna stvar kada se odlučimo za jedan ovakav projekat jeste da treba da imamo uz sebe jednog kvalitetnog, kompetentnog, iskusnog konsultanta koji će da postavi projekat kako treba, da ga vodi i da nas usmerava ka daljem razvoju kao što smo mi imali tebe. Hvala ti puno na tome. Ja bih voljela da ja sad iz svog, samo da pitam Graču da li biste vi htjeli nešto da dodate. Samo da se... Aha. Šta reći posle ovakvog veselnog izlaganja, ne bih imao ništa da dodam. Samo bih podvukao ovu treću stavku i naglasio da sva ulaganja u transformaciju, odnosno pre svega u ljudsku transformaciju, odnosno razvoj ljudi, su ulaganja koja se najbrže vraćaju i koja se najefikasnije vraćaju organizaciji koja je u vašoj.
Tako da ove preduslove koje je Vesna rekla, mislim da su jako lepo pobrojani i da je ovaj treći isto, ako ne najbitniji, onda jako bitan, to je da izaberete pravo konsultanta. Hvala vam puno. Ivan često voli da postavi to pitanje klijentima, kaže koliko ste investirali u softvere, u nove sisteme i tako dalje, a koliko ste investirali u ljude, a koliko vam se čega vratilo tu. I dakle, naravno, investicije u ovakav rad su mnogo, mnogo manje nego investicije u tehnologiju, a evo, šta sve može da se dobije iz svega toga. Generalno, investicije u znanje su najisplativije. Sve oblike znanja, da. Super. Hvala vam puno. Ja ću Ivana ostaviti da na kraju on sumira ove faktore uspešnosti, jer će on to uraditi iz jednog drugog ugla. On prosto nije s nama radio na projektu, on je, dakle, neko s kim ja sarađujem kada je merenje u pitanju, a ugao koji će on dati će biti jedan opšti ugao Human Synergistics International, dakle iz globalnih njihovih projekata, da vidite kako to izgleda kada ljudi rade puno ovakvih projekata godišnje, pa izvuku neke važne faktore. Pre toga bih ja izdvojila konkretno za ovaj projekat šta ja vidim iz svog konsultantskog ugla, šta je tu bilo ključno. Dakle, oni faktori, ja se izvinjam, koje sam ja videla kao ključne faktore, podelila sam ih u dve grupe po pet. Jedne su preduslovi, i neke smo već čuli, dakle, pre svega svest vlasnika i top menadžmenta o potrebi, značaju i važnosti ovog rada. Vi kad to nemate, teško možete napraviti neku promenu. Dakle, ako ova promena kreće sa mesta HR-a, manje su šanse da napravimo uspeh nego ako kreće sa vrha kompanije. I to je prosto tako. To ne znači da HR ne može da ima početnu ideju pa da dobije podršku sa vrha, ali kad tu podršku sa vrha nemamo, manje su šanse za uspešnost. Zatim drugi faktor, nešto sam ja nazvala zaista donesena odluka. Dakle, mnoge kompanije uđu u nešto slično ovome, ali oni nisu odlučili zaista da se promene. Oni nisu odlučili da investiraju u nešto. Im čak i jedan projekat rađen 2012. ili 2013. gde je izuzetno bio skup projekat u pitanju i gde se ništa nije dešavalo, i onda smo prosto samo pitali vlasnika, rekli, a kad ste vi odustali od ovog projekta? Pa kaže, odustao sam onog trenutka kad sam odlučio da ga platim. Dakle, u smislu, ja ću da platim, ali samo da se ja ne menjam ništa. Dakle, i to se mnogo često dešava. Tako da, ako ulazite u ovo, donesite odluku da ćete zaista da menjate načine. Zatim, uključenost generalnog direktora u sve faze rada kao aktivnog učesnika, i to sam već nekoliko puta napominjala, otvorenost svih za feedback, za učenje i razvoj. Znači, jedna atmosfera nečega što mi zovemo psihološke sigurnosti, dakle da ljudi mogu otvoreno da pričaju o tome na čemu rade i da pričaju o tome gde su stigli u tom procesu i da budu otvoreni za feedback od svojih kolega, i poverenje konsultanta. Dakle, ono što sam ja doživala na ovom projektu, zaista fenomenalno iskustvo, jedne bezrezervne podrške onome što sam ja radila, niko nije dovodio u pitanje sadržaj koji sam ja nudila na ovom projektu. E, to su preduslovi. Ono što je, kad smo ušli u rad, bilo važno, znači precizni individualni razvojni ciljevi koji se prate, ljudi koji primenjuju nove načine svakodnevno, disciplina i upornost u primjeni tih novih pristupa u radu, i tu zaista ova ekipa Planete za primer. Dakle, stvarno nisam videla disciplinovanije ljude u primjeni novih stvari. Zatim, uvođenje middle managementa u projekat, dakle, širenje grupe ljudi koja sad nešto menja u svom radu i dobijanje te kritične mase potrebne za promenu. Međusobna podrška koju su jedni drugima davali sve vreme, i vreme. Dakle, ne mogu stvari preko noći da se dese. Dakle, potrebno je odvojiti određeno vreme i dati sebi vremena da primetimo te prve rezultate. Eto, to su, da kažem, na ovom projektu bili ključni faktori uspešnosti iz mog ugla. Ivane, da li bi ti hteo da nam kažeš kako HS vidi to iz šireg ugla?
Da, hvala ti Ivanka. Sad kad ja budem predstavio to, misli će neki da smo prepisivali, ali stvarno nije tako, ja sam ovu prezentaciju imao. U stvari imam je već jedno da, 2-3 godine kada smo imali konferenciju poslednju ovde u Srbiji na temu organizacione kulture. Kolege iz Australije su nam donele ovaj materijal i mi smo ga onako jako dobro prihvatili zato što smatramo da je u suštini vrlo verodostojan, da odražava neku realnost. Inače on je napravljen na osnovu jedne ozbiljne knjige, odnosno dva izdanja, čak imaju ove knjige, gde je analizirano nekih 5 uspešnih transformacija liderstva i kulture takođe i izvlačeno je to šta je zajedničko bilo za te uspešne transformacije. Sad, zašto je ovo bitno posmatrati na taj način? Zato što 70% inicijativa za ove vrste promjena nikada ne uspe, odnosno ne dođe do ostvarenja onih ciljeva zbog kojih je inicijalno i pokrenuta čitava inicijativa. Dakle, samo 30% projekata, 3 od 10 klijenata ili 3 od 10 projekata na kraju završi uspešno i meni je drago da sam deo ove priče danas, zato što kada nešto se uradi dobro, to treba da bude prilika za sve nas da učimo o tome kako to možemo da na neki način koristimo. Evo ga, evo šta kaže Human Synergistics, samo jedan moment. Evo ga. Dakle, šta razlikuje uspešne transformacije... Nisam podelio ekran, izvinjam. Nisam pravi ekran podelio, dobro, izvinjam se. Ne, nisi ništa podelio. Aha, samo sekund. A sada? Ne. Dobro, nešto se kod mene, onda idemo iz početka. Dobro, možeš i da nam ispričaš, evo pa... Da... Ne, mislim da ću uspeti samo sekund. E, bravo. Jel smo sad tu? Bravo, da. Ok, dakle šta razlika uspešne projekte transformacije od onih ne tako uspešnih? Evo još jedna knjiga, sorry, to je 10 case-ova, to je knjiga objavljena pre 2 godine, u stvari malo manje, godinu i po dana, od 10 case-ova transformacija kultura. Jedan od njih je iz Srbije, isto jedan case na kome smo zajednički radili i koristili našu metodologiju. Dakle, idemo sa 5. prepoznavajućih odlika, ili kako smo ih mi nazvali. Neko na vrhu organizacije ima taj burning ambition. To je po meni jedna od najvažnijih stvari. Ja sam već 15 godina radim kao konsultant i imao sam puno prilike da radim sa klijentima i da vidim i uspešne i neuspešne projekte, inicijative. Jedna od bitnih stvari jeste da na vrhu organizacije postoji neko ko ima strast prema promeni, odnosno strast prema unapređenju organizacije i načina na koji organizacija funkcioniše, obično je preduslov za to da postoji neka stabilnost, ali da postoji neka sigurnost da ta organizacija nije u borbi da preživi ili tako nešto. Dakle, da ta potrebe nižeg reda budu na neki način zadovoljene kako bi mogli da idemo na potrebe višeg reda. Razlika je ovde velika između toga da li se menjamo zato što nas nešto pritiska i zato što imamo neki problem i krizu koju pokušavamo da prevazićemo, ili se menjamo zato što verujemo da možemo da budemo bolji. Suština ove odlike jeste u tome da imamo tu strast da se menjamo jer možemo da budemo bolji. Ta kriza koja nas tera na promenu nas na neki način je defanzivan pristup, jer nestaje naša strast prema tome da se menjamo onog trenutka kada kriza prođe. Zato je važno da taj burning passion bude jako, jako prisutan. Sledeća stvar jeste da postoji, inače ovo je, da kažem, 15 pretpoznajućih odlika iz preko 40 godina rada u transformaciji liderstva i kulture. Postoji priča o razlogu za promenu. Znači, postoji neki storytelling vezano za to gde organizacija želi u budućnosti da stigne i šta želi da postigne tokom nekog vremena. Dakle, nešto sa čim ljudi mogu da se poistovete i u što mogu da veruju i što iskreno veruju i zašto iskreno rade. Dakle, postoji priča o tome šta želimo da budemo. Sledeća stvar, ta promjena o kojoj mi svi toliko pričamo je deo strategije. Dakle, ona nije samo naša želja ili priča, već je ona inkorporirana u naše strateške planove, kao što smo čuli ovde u primjeru planete, postala je strategija digitalne transformacije i čitava ova priča je i te kako povezana sa tom vrstom promene. Sledeća stvar je poruka, kažem, mislit ćemo neko da smo prepisivali, ali evo ovo je nešto što dolazi iz naše metodologije. Važno je da
podrška osobe koja vodi organizaciju bude vrlo vidljiva, svakodnevna i da demonstrira na neki način posvećenost ovoj inicijativi, odnosno posvećenost toj transformaciji. Sledeća stvar jeste spremnost da uključimo ljude sa svih nivoa. Ja često govorim da je sam rad na kulturi na neki način transformacija kulture iz razloga što rad na kulturi jedino može biti moguć ukoliko uključujemo ljude od vrha do, uslovno rečeno, dna organizacije. Dakle, sve nivoe, jer bez uključivanja svih nivoa nije moguće, nije moguće postići neki uspeh. Sledećih pet kažu da postoji plan ili neki model po kome se radi. Ja ću imati jedno pitanje kasnije za tebe, imam vezano za ovo što si ti predstavila, ali jako je važno imati taj neki plan i model po kome radimo. Otvorenost CEO-a, vraćamo se na onu četvrtu, otvorenost CEO-a za svoj lični feedback, odnosno za svoje povezivanje sebe kao pojedinca sa uticajem koji ima na kulturu je takođe jako važna i ta refleksija koju dobijaju ljudi na vrhu organizacije korišćenjem recimo impact alata je nešto što je presudno vrlo često u tome da li ti projekti funkcionišu i nakon vremena kada se na neki način samo pokrenu i budu nekim inicijalnim fazama. I eksterni i interni konsultanti, odnosno njihova saradnja, njihovo partnerstvo je važno, ne jedan ili drugi, već i jedni i drugi zajednički mogu da ostvare taj cilj kome se teže. Tražiti influencere, odnosno tražiti ljude koji imaju uticaj unutar organizacije, odnosno ne ostaviti, vrlo često samo kao konsultanti u situaciji da vidimo da jedan deo ljudi unutar organizacije ima pozitivan stav prema tim transformacijama, inicijativama, a jedan deo i nema baš ili je prećutan prema tim inicijativama, nije dobro ignorisati to. Važno je raditi na tom prihvatanju i uključivanju ljudi koji imaju uticaj, jer to će biti kamen spoticanja kasnije kada dođemo do nekih suštinskih stvari na kojima treba da se radi. Treba vremena. Dakle, rad na kulturi nije nešto što je brza stvar. Ja vrlo često volim da kažem i klijentima i korisnicima naše metodologije da postoji brži način i da se napravi neki vidljiv rezultat, a ne postoji bolji način da se napravi održiv rezultat. Zato je u Kotteru i Heskitu, ne znam da ste primijetili, 11 godina period na koji se posmatra. Dakle, to nije 11 meseci, to je 11 godina, to je, sve vreme pričamo suštinski o dugoročnoj učinkovitosti. I poslednjih pet, dobri podaci. Zato su merenja važna i to ne samo jedna, nego različiti načini na koji možemo da dođemo do nekih saznanja i spoznaja kako određene stvari izgledaju, što su ta merenja validnija i pouzdanija, to su i naši zaključci kvalitetni. Povezivanje sa učinkom. Kultura nije nešto što je lepo, liderstvo nije nešto što je lepo i liderstvo i kultura su nešto što kreira uspeh. Odnosno adekvatno liderstvo i adekvatna kultura kreiraju uspjeh. Tako da je jako važno povezati sve ove stvari i profile koje ste ovde videli sa uspehom organizacije, kao što je Ivanka pokazala na uvodnom slajdu. Stalno učimo i aktivno učenje je pristup koji moramo da primenjujemo u ovakvim stvarima, dakle učenje nas odraslih, odnosno svih ljudi koji na neki način su deo ovih inicijativa ili na neki način su pod uticajem ovih inicijativa, to mora da bude ispunjeno, spremnost ljudi da rade na sebi i da budu otvoreni za sticanje novih znanja i novih veština. Ostati fokusirane, probati sve. Zato je to vreme bitno da čak mi imamo često tu situaciju da radimo na promenama, uradimo redizajn određenih procesa, radi se na liderstvu, ali dalje se ne vidi promena u kulturi. To je zato što je kultura vrlo troma i spora i traži određeno vreme da se sve te stvari primi, da ljudi kažu, aha, da, sad je nešto drugačije u smislu toga šta ja treba da radim i šta se od mene očekuje u odnosu na nešto. Prosto traži vreme. I poslednja stvar, pazite se kopiranja onih koji su bili apsolutno uspešni. Vidite gde ste vi u odnosu na to, izvucite šta su zajedničke stvari. Kaže se, nemoj kopirati one koje si vidio da su uspešni, šta rade sada. Kopira ih onda kada su radili nešto gde si ti sada trenutno nalaziš. Tako da često kopiranje ne napravi, puko kopiranje ne napravi ishod koji želimo, jer nemamo svi iste polazne osnove, iste, da kažem, kontekst u kojima se nalazimo. Eto, to je od Human Synergisticsa 15 na neki način kritičnih faktora za uspeh ovakvih transformacija. Iz svega što ste vi rekli do sada, ja mislim da ovde ima jako puno poklapanja, ali eto,
evo da ostavimo svim ostalima da to procene. Ok, hvala ti puno, Ivane. Dakle, to je bio deo koji smo mi želeli da podelimo sa vama vezano za ovaj projekat. I sada smo otvoreni za vaše pitanja. Ja vidim da imamo već, ja mislim, nekoliko u četu pitanja, ali prvo bih pustila ako neko želi da ovako usmeno postavi pitanje i vrlo smo otvoreni da odgovorimo. Samo je bitno se odmutirate ako želite da pitate nešto. Zdravo, Ivanka, mogu ja? Ivana Pek. Može, samo da te nađem, da te vidim. nisam uključila kameru. A, dobro, ok, izvoli. Da. Imamo nekoliko Ivanke ovako. Da, to je zbog šerovanog linka, da. Izvoli, Ivana. Pozdrav svima iz Sport Visiona, zahvaljujem se na prezentaciji. Ja sam stavila pitanje u chat, ali mogu evo i ovako. Pitanje je konkretno za Ivana, što se tiče influencera, da li predlaže neku metodologiju kako da odredimo ko su influenceri ili, kako da kažem, ne znam iz nekog svog iskustva kako smo mi u firmama određivali, ali prosto da li postoji neka priznata metodologija. Eto, to je to. Hvala. Okay. Evo, kratak odgovor je da, postoji nekoliko priznatih i validnih metodologija za identifikaciju influencera. Mogu da vam pošaljem, da kažem, izvore koji su to. Znam da su neki korišćeni u Srbiji, da su lokalizovani na srpski jezik. Mene je lično interesovalo jako taj aspekt, iz razloga što kada počnete da radite na transformaciji određenih stvari, bitno je da znate ko su ljudi kod kojih drugi odlaze po mišljenja i stavove. I ono što mogu da vam kažem iz čitavog tog segmenta i te industrije koja se by the way zove organizational network analysis, znači analiza povezanosti unutar organizacije ili umreženosti ljudi u organizaciji, samo 50% influencera nam je poznato. Dakle, za 50% influencera ne znamo i postoje metodologije koje to mogu da identifikuju, kao što je recimo slična human synergisticsu, dakle postoji, da kažem, napredni način i kako se dolazi do identifikacije influencera. Ali bih želao da budem samo jasan po pitanju jedne stvari kod influencera. Jedini razlog, dobar razlog i pravi razlog za njihovu identifikaciju jeste da ih onboardujemo u proces, ništa drugo. Da, hvala ti puno. Još pitanja, izvolite. Ivanka, čuješ, Borko je? O, Borko, dobar dan. Ja moram samo da kažem, dakle, idejni vođa ovog našeg projekta nam se upravo sada javio. Divno što ste tu. Ja sam samo želeo, znači, naravno sam sve ovo slušao i da sam veoma, kako da mi je drago da je to, da kažem, uspjelo da takav efekt postojan proizvelo i kod kod tebe kao za uspješnost, ali također i jedna uspješnost tvoja u vođenju toga, a sa druge strane tim koji to isto je ovako pokazao jednu veliku zadovoljstvo s tim i jednostavno veliku primjenu, veoma je zadovoljan što je ta jedna, desila se ta promjena, pa prosto sam želeo sam da podijelim to jedno zadovoljstvo i mislim da Planeta, pored toga što je sjajna i firma i odlično radi svoj posao, sad sa ovim nekim dodatnim, nekim da kažemo, unapređenjima i da kažemo, sigurno je zaokružila da bude, da kažemo, još bolja nego što je bila, tako da mislim da je to i da se to jednostavno osjeti u komunikaciji i u, da kažemo, u raspravama i u nekim, da kažemo, poslu, tako da ja lično mislim da je ovo nešto izuzetno važno, jer možeš napraviti i da pravimo sjajne rezultate i da to sve bude ok, ali ako otprilike to ide sa nekim naporom ili bez nekog soft skillsa ili nekog uživanja ili na jedan pravi način ili uz neko veliko trenje, to onda nije dobro. Međutim, mislim da je sad se to sve, da kažemo, ovo izuzetno afirmativno delovalo i da je jednostavno jedna prosto atmosfera i način komunikacije je značajno bolji i, da kažemo, topliji, što ja lično mislim da je to fenomenalno i da zato baš mislim da će imati ozbiljnu budućnost u perspektivi.
Hvala vam puno, jako, jako mi je drago da, da ste se uključili, dali ovaj feedback. Borko je inače mene preporučio Planeti, tako da, eto, možete slobodno i dalje da, da to radite. Da te preporučio. Da. ja ću ti, Ivanka, naći prave, da kažem, pacijente, da kažemo, a ti to odlično radiš, tako da je sreća naša obostrano svih zadovoljni. I ovi ljudi koji su, da kažem, evo, sad prošli to, tebe koji ste vodila i ja koji sam preporučio, sa sve aspekta svi smo negde, da kažemo, imamo jednu veliku zadovoljstvo, tako da je to dobra kombinacija. Slobodno možda računaš, imam neki još ideja za nove ekipe. Hvala vam puno, hvala puno. To je to. Da, hvala. Imao bih pitanje ako može. Apsolutno, izvolite. Dobar dan svima, Branko Ukovac iz Infostuda, iz HR-a. Imam nekoliko pitanja, tako da pitaćemo, odabrat ćemo jedno da ne budemo dosadni. Ako sam dobro primetio na timeline koju si Ivanka postavila, prvo su bili razvojni planovi, a nakon toga su se uključivo middle management. Yes. Da proverim da li sam, okay. Možda sam i to izostavio ili ispustio, ja sam razumio da su razvojni planovi bili jedna od ključnih okosnica operacionalizacije i promene. Znači, da li su razvojni planovi se odnosili samo na top management ili su se odnosili na sve zaposlene? E sad, ako su na sve zaposlene, kako je to facilitirano ako je middle management uključen tek kasnije? Ili sam ja, kažem, pogrešno možda razumio, to mi je onako baš bilo veliko, ili Planeta je velika kompanija, tako da, mislim, jeste. Treba to sve isfacilitirati, tako da to je bilo jedno pitanje. Hvala ti puno na ovom pitanju. Dobro si razumeo. Razvojni planovi su postojali samo za top management. I ja uvek kažem klijentima, dakle, ja kad napravim prvi dizajn projekta, ja znam da on već sutra neće da važi. Ali mi je važan kao okvir za rad, da prosto znamo gde se krećemo. I Planeta je jedna izuzetno oprezna kompanija, ja to smatram njihovom. Oni su istovremeno i oprezni i hrabri, dakle, taj polaritet drže jako dobro. I u tom svom oprezu oni su krenuli samo sa top managementom, što je fantastično kao poruka, jer ćete imati puno opreznih kompanija koje neće krenuti sa top managementom, već baš zato što su oprezni, će prvo krenuti nekog nižeg sloja da malo mi osetimo. A ovdje smo imali hrabrost i opreznost. I tek kada je top management rekao, wow, nama ovo daje rezultate, oni su doneli odluku da uključimo middle management, znači to u inicijalnom projekt dizajnu nije postojalo i mi smo samo provukli middle management koji još uvek prolazi kroz obuke, kroz isto ono kroz što je prolazio i top management sa ciljem da ne samo ljudi dobiju razvojni moment, nego da se ujednači razumevanje, da se ujednači jezik kojim međusobno govore, tako da za middle management nemamo razvojne planove. Sad ovdje vidim nekoliko ljudi iz middle managementa Planete, možda mogu da daju neki svoj komentar, da li im to smeta ili ne smeta, ali eto, to je prosto tako se to desilo. Kažemo, smo agilno vodili projekat. Dobar dan, ja isto imam jedno pitanje, ako mogu, Borko je opet, ali ovaj put Borko Crnogorac. Ja moram da kažem da ja Zorana Boškovića jako dobro znam, pre svega, ja dolazim iz Telekoma Srbija, MTS, live iz moje kancelarije, i stvarno sam ponosan što imamo ovako korisnika i upravo vaša konstatacija stoji ta opreznost i kod naših razgovora u kojim tehnološkim pravcima treba ići, sam video kao veliki benefit kod Zorana, odnosno kod Planeta Decision Makinga u svemu tome. Ja sam čovjek koji imam dosta taj tehnološki background, pa bi čisto pitao Zorana i znam koliko je njegovo razumevanje tehnologije jako dobro i često puta su mi njegovi feedback, da kažem, taj customer feedback mi je pomogao u tom smislu kako da se mi pozicioniramo, da imamo taj best use of technology. I smo negde pričali o tome, znate, ovdje se toliko priča o digitalizaciji da imate osjećaj da je to kao patike da kupite, samo koji broj i da li ćete Nike ili Adidas, nemam pojma, ali baš nije tako. I sad me zanima to njegovo protivno da nam podeli koliko ima, pošto ima dobro razvijanje u tom tehnološkom smislu, ovom HR-ovskom, da shvati da to stvarno mora da se napravi i taj iskorak u transformaciji. Hvala. Super, Borko, na pitanje je odlično, ali na početku sam već rekao da je od nas digitalna transformacija shvaćena pre svega kao transformacija. A nakon toga da je digitalna, odnosno da su nove tehnologije samo alat sa kojim ćemo da sprovedemo transformaciju.
I zato smo se mi odlučili da napravimo strategiju koja nam je jasno rekla da ta transformacija ne može da podrazumeva samo uvođenje nove tehnologije i promenu procesa, bez promene same organizacije, odnosno organizacione kulture koju imamo u okviru firme i da napravimo preduslove da ta transformacija može da uspe tako što ćemo ljude da pripremimo za promene i za način rada koji će biti u budućnosti. Znači, to je neophodan uslov da bi bilo koja transformacija, uključujući i digitalnu, mogla da prođe. Super, hvala, hvala na odgovor, kapiram se. Hvala. Super, super je inače bilo, ja sam oduševljen ovaj čitavom presentation layeru, mislim, svaka čast, respekt. Hvala. Hvala, hvala. Hvala, Borko. Ok, da li imamo još pitanja? Jovana, izvoli. Ja sam baš htjela tvoj komentar da pročitam, ali evo izvoli. Pozdrav svima. Jovana Zeljić ovdje iz Erste banke. Ja sam, mislim, oduševljena, naravno, ovaj, već ste vidjeli moj komentar negdje u četu. Mislim, svaka čast ono, za najviše za deljenje svega, celokupnog iskustva kroz koje ste prošli, pošto stvarno smatram da je organizaciona kultura jako važna ovaj, za svaku kompaniju. Imala bih samo pitanje, vidjela sam da postoje neki, odnosno da je definisano koje će se kroz koje će se obuke prolaziti, koji će se, izvinjavam se, razvojni planovi koristiti. A da li ste možda razmišljali o tome koje još neke projekte ili alate ćete koristiti kako bi ta organizaciona kultura konstruktivna i prava živela? Jel možeš samo da mi kažeš šta misliš pod živela, u smislu da sad ovo što se desilo nastavi? Prostečno, kako će se ona održavati? Kako će se održavati kroz godine? Na koji način? Da li će se možda raditi neki follow-up-ovi? Kako? Mislim, da li možda možete tako nešto da podelite? Mislim, ako je u redu, naravno. Da, evo ja ću Vesnu isto zamoliti da mi se priključi u odgovoru na ovo pitanje. Ja ću dati ovako jedan opšti odgovor. Dakle, oni su toliko posvećeni bili u ovoj svojoj transformaciji, da već sada ono, novi načini na koji funkcionišu su zaista deo svakodnevice. I ja nisam u ovoj fazi predvidjela ništa što bih ponudila kao neki konkretan alat da se to održava. Mi smo samo nastavili da radimo, sad radimo u drugačijem modu, a mislim da će Vesna dati bolji odgovor kako to iznutra izgleda i kako oni iznutra zapravo nastavljaju da rade na ovaj novi način. Evo ja ću da kažem da, kao što sam rekla, sve alate koje smo doneli sa tih radionica, mi smo zaista se trudili da implementiramo u okviru kompanije. Tako da smo za ove dve godine dosta radili na promenama, na sprovođenju promena kada je reč o načinu donošenja odluka, o planiranju, o postavljanju ciljeva, i to je, kako je Ivanka već rekla, nešto što je prosto zaživelo. Verujem da će dosta se promenila svest zaposlenih. Zapravo, čitava naša organizacija je postala mnogo adaptibilnija i agilnija za sve te promene, i ono što je Grača i rekao na početku, što nam je bio jedan od ciljeva da napravimo taj management koji je spreman na promene, mislim da smo to uspeli i to sad nekako ide svojim tokom, gde promene više za nas nisu nešto što je trenutno, već nešto što je proces i što traje. Nadam se da ćemo sa sada ovim nastavkom i individualnim radom na koji smo već prešli dobiti još neki novi kvalitet koji će nam pomoći da idemo i da održavamo ovo što smo za sada postavili. Da, evo, hvala ti Vesna puno. Evo Ivan je digao ruku, nešto kaže, samo jednu rečenicu Ivane, ako mogu. Ja, radeći razne projekte za sve ove godine, i razumemo dakle tvoje pitanje dolazi,
Dakle, uvek imamo neku potrebu da neko čuva vatru, aj tako da kažem, ili imamo čuvare vatre pa da nešto. I to ti je uvek znak da se stvarno promjena nije desila do kraja. Ove, ono što je znak da smo stvarno napravili promjenu jeste kad mi više ni ne razmišljamo o tome kako smo nekad radili, nego sad radimo drugačije i idemo dalje. E, Ivan, izvoli. Hvala ti. Ove, ja bih dao prednost nekom drugom, ali imam jedno pitanje, ajde, pa ako nema nikog drugog, mogu ja. Ove, mislim da si super ovo rekla, ove, da onog trenutka kad se promjena stvarno desi, mi više nemamo doživlje da se ona desila, već za to, to novo za nas postaje normala i neka konstantna i onda tragamo za nečim iz. Bilo mi je interesantno da vidimo ovu intervenciju koju si dizajnirala kroz radionice i taj rad, a i Branko je postavio pitanje oko razvojnih planova, dakle to su bili individualni razvojni planovi, je li tako, koji za ljude na vrhu, koji su došli, pretpostavljam, kao rezultat njihovih asesmenata, odnosno impact alata koji su radili. Onda si ti to verovatno kombinovala, je li tako, u jednu celinu, kao ceo tim. Interesuje me sad ključno pitanje, u kojoj meri, onako iskreno, su ti uvidi do kojih si došla uticali na tebe da dizajniraš tu intervenciju? To te nisam pitao nikada, evo prvi put te sad pitam. Pa, u priličnoj meri, apsolutno, zato što ja nisam mogla da ono, dobijemo rezultati, imamo ono što smo se dogovorili, da budu naši razvojni planovi, a da ja onda nešto deseto radim. Pa dobro, obično konsultanti, sorry što te prekidam, obično konsultanti imaju svoje, kako bih rekao, alate, koje na neki način primenjuju i koje koriste i koje znaju. I sad je pitanje moje prema tebi, koji procenat tvoje intervencije bio zaista ono pod uticajem tog asesmenta koji si dobila. Znamo da impact alati ne govore samo kakav uticaj ljudi imaju, nego kako ga i ostvaruju. Apsolutno. I naravno da je jedno i drugo u pitanju. Ja sam kroz ove sve godine unazad, stalno, pre nego što sam prvo došla u kontakt s vašim alatima, intuitivno radila. Dakle, ništa nisam mogla da uzmem kao neko merenje koje mene zadovoljavalo i sve sam radila na intuiciju i pratila kakve to ima efekte. I u tom svom radu ja sam došla do nekog okvira. I postoji neki okvir od do. Taj okvir ima, ja to obično ljudima kažem, 40 naslova. Znači, 40 različitih tema na koje ja mogu da radim sa klijentima. Ovde smo radili na mnogo manjem broju. Ja sam zaista uvek, kao i evo i planeta što je bila, hrabra i oprezna istovremeno, mi krenemo sa prvim nečim. I zaista pratimo šta se dešava. Ono što su se pokazale kao individualne potrebe, bilo je razlika među ljudima, naravno, ali bilo je zajedničkih tačaka. I ono što je bilo meni jako važno, kad god smo nešto radili, to sam već rekla na početku, bilo koje obuke smo prvo pričali o razvojnim ciljevima, gde je ko stigao i davali jednim drugima feedback, a tokom samih radionica sam uvek naglašavala, to nije veliki tim, to je bilo na početku 8, a onda 7 ljudi, dakle, naglašavali znajući na kome tačno ko radi, kad god dođemo na neku temu, kažemo, e, ovo je baš sad za tebe, za tvoj razvojni cilj. I pomagala im da uzimaju tačno ono što im je bilo neophodno. Tako da je i jedno i drugo, sam krenula iz svog okvira, a onda njima prilagođavala ono što im je bilo potrebno. Ok, hvala. Ok. Imamo... neke erore ovde da, dobili smo pozdrav od kompanije Triple Jump, hvala i vama na ovim lepim rečima. Takođe, da, i dakle da bi planeta mogla napravi mini how to priručnik, Jovana je već postavila pitanje, imala ovde i jedan divan komentar, hvala ti. E sad, Nataša Nikić nam je nešto napisala, ali se neki error desio. Sad, Nataša, ako si tu još uvek, možda možeš da se uključiš. Ako ne. Zdravo, Ivanka. Ja se zaista izvinjavam, to je bila apsolutno greška, ja ne znam, znači sad pričamo o digitalizaciji tehnologije, ali ovo je potpuna greška, izvinjavam se. Može samo da iskoristim priliku, čisto za ljude koji me ne poznaju, ja sam iz kompanije Ball Corporation i mnogo vam hvala na ovom deljenju, zaista je... prvo da sve čestitke ovoj planeti, a drugo, budući da i mi prolazimo kroz konstantne transformacije i promene, lepo je čuti naravno kako se to i ovde radi, ne samo na tom nekom globalnom svetskom nivou. Tako da, hvala i sve čestitke zaista. Hvala i tebi što si bila sa nama i što si nam
uputila ove divne reči. Sada je 3.33, dakle prošli smo tih 90 minuta planiranih. Da li neko još želi, mi smo tu ako želite da nastavimo diskusiju. Ako nemamo više pitanja ili imamo? Okay. Dakle, pre svega svima puno hvala što ste bili danas ovdje sa nama. Nama je puno značilo da možemo da podelimo ovo. Zaista neko među kolegama puno toga deli. Jako volim da čujem i tuđe iskustva i znači mi kada vidim da postoji zainteresovanost za to nešto. Verujem da je isto i sa Zoranom i Vesnim i Ivanove strane. Svima vam se zahvaljujemo. Ovaj webinar smo snimali, kao što smo najavili na početku, on će biti vrlo brzo dostupan. Ja ću se svima vama obratiti već sutra sa linkom na kome ćete moći da nađete snimak samog webinara i također ono što sam već najavila, dakle, one delove naprednih obuka koje sam radila u drugoj fazi rada sa top managementom i evo sada i sa middle managementom planete, sam napravila jedan jako dobar trening dvodnevni koji ću raditi 20. i 21. maja i poslaću vam informaciju o tom treningu gdje ćete moći da vidite zapravo šta ja to radim kada je upravljanje kompleksnošću u pitanju, kada je integracija polariteta u pitanju i kako pravim taj link sa konstruktivnim liderskim utjecajem. Puno vas pozdravljam, uživajte u ostatku dana i vidimo se nekom sljedećem priliku. Hvala. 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 Jedno, hvala svima. Jedno, hvala. Pozdrav.